Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Danas ćemo pogledati jednu interesantnu partiju Magnusa Carlsena, naravno vratiti se našoj temi u pokušaju da odgonetnemo kako on to dobija partije na taj novit mističan način protiv izuzetno jakih rivala. Ovo je partija sa turnira u Šamkiru koji smo mi već obradili, pokazali par celovitih partija Magnusa Carlsena, ali ova partija protiv Ananda je idealna za ovu temu jer svedoči o tome da je on zaista kadar da dobije praktično potpuno jednake pozicije ili pozicije u kojima se čini da nema nikakvu obećavajuću prednost. Dakle, sada je pred nama pozicija koja je nastala nakon 25 poteza, Carlsen je vodio bele figure, Anand je igrao crnim figurama i pozicija je potpuno praktično simetrična osim ovog izolovanog D pešaka koji eventualno može predstavljati problem za crnog, dakle izvesnu slabost, ali može mu biti i koristan u određenom broju linija. S druge strane, crni suvereno vlada otvorenom C linijom i ne vidi se u suštini način na koji se ova partija može belim figurama dobiti, i to ne baš previše brzo. A Carlsen je uspio to da učini praktično svega 15. poteza. Pogledajmo šta se dogodilo. Dakle, igrajući belim figurama, on je prvo morao da reši goruće pitanje. Dakle, da li razmeniti dame na ovo mesto ili ne. I kao što pretpostavljate, on je to učinio, ceneći da je crna kraljica izuzetno aktivna, a i drugo, kao što znate, Carlsen se izuzetno dobro snalazi u pozicijama bez dama na tabli kada u jednom finom, mirnom ritmu nadigrava svoje protivnike. Dakle, njegova odluka je potpuno očekivana i logična. I sledio je potez A5. Napreduje A pešak, pokušava da što više stopira crnog pešaka na liniji i sad postavlja pitanje Anandu šta učiniti topovima. Mogu je recimo sad povući topa i na C liniji, udvojiti topove, ali se Anandu principu odlučuje za potpuno logično praktično rešenje, odlučuje se da razmeni par topova. Pozicija je u veliko uprošćena i čini se da beli eventualno ima minimalnu prednost zbog toga što je njegov A pešak dalje odmakao, ali ne vidi se da je to ikako dovoljno za pobedu. Sad dolazimo u stvari da prve problematične tačke i možemo reći sada u retrospektivi i greške Ananda, ali on je povukao potez koji je sa i logičke i takmičarske tačke gledišta potpuno logičan. Da, to je dakle potez top C5, napadajući pešak i praktično provocirajući njegovo kretanje. Drugi potez koji je bio takođe veoma moguć jeste potez top A3, koji bi praktično opet uslovio isti potez A5, A6. I takođe treba reći da je predloženi potez G5 sa drugačijom idejom da se stopira aktivacija belog kralja na kraljevom krilu. Dakle, ali treba reći da je potez top A3 svakako najlogičniji u ovoj poziciji. U slučaju G5, naravno, top B7, šah, kralj H2, top C2, lovac je napadnut, lovac B5, stoga uzima pešaka na polju F2, pada pešak na polju A7, ali nakon D4 vidi se ova korisnost, dakle ova korisna funkcija ovog izolovanog crnog D pešaka i čini se da ovde u nastavku crni ne bi trebalo da ima previše problema da ovu poziciju održi. Naravno, greške su grube uvek moguće, ali čini se da je ova pozicija za crnog sasvim dobra. Kao što sam rekao, najlogičniji potez je svakako potez top A3. To smo rekli nebrojeno puta, uvek je pravilno i verovatno mudro, najmudrije stati iza prolaznog pešaka, bilo da je reč o našem sobstvenom pešaku kojeg želimo da podržimo u kretanju, ili je reč o protivničkom prolaznog pešaku kojeg želimo da kontrolišemo, da zaustavimo i osvojimo. A6, dakle iznuđeno, G6, dobar potez, naravno sad je spreman da vuče i F5, veoma važna kontrola polja G4, lovac G4 je interesantna ideja belog u određenom broju linije i na ovaj način to eventualno sprema se da spreči crni, a isto tako omogućava svom kralju i utočište na polju G7. Top B7, napadnut je pešak, šah, kralj H2, top A2, napadnut je lovac, lovac B5 i top A5. Dakle, naravno, iznuđeni praktično potezi, nemoguće uzeti pešaka jer pada lovac i čini se da je Anand na ovaj način bi pokrio sve slabosti. Naravno, ovde bi beli mogao da uprosti, da dodatno pojača svoju poziciju tako što bi omogućio povratak lovcu na polje E2 na kojem bi on bio zaštićen od strane kralja. Recimo, kralj G3, kralj G7, lovac E2 i sada na top A2 ima potez kralj F3. Tako da je lovac na ovom polju siguran, štiti pešaka na polju A6 i preti. Sada dakle jeste zaista činjenica da beli preti uzimanju na A7, ali nakon D4 opet se pojavljuje ova
fina mogućnost pokretanja crnog d pešaka, koji postaje izuzetno moćno oružje. Recimo, top uzima na 7 i sada top a3, veoma jako i pozicija je problematična, dakle, veoma problematična. Kako god da okrene, da kažemo, beli preti napredovanju ovog pešaka koji ne može biti uzut. I ova situacija, pozicija bi trebalo da bude sasvim, sasvim dobra za crnog. Naravno, opet, naglašava, može se izgubiti svaka pozicija grubom greškom, ali čini se da su ova dva scenarija bolja od onoga što su parte tog koda. Dakle, potezi G5 ili top A3 su kudi kamo, čini se, lakši bili za održati od poteza top C5. Naravno, sledilo je A6 odmah, rutinski, mada treba reći da je to B8 možda bilo interesantno zbog interesantnog taktičkog trika. Šah, kralj H7 i sada A6, jedna lova C8, beli ima veoma lukavo top B7. Dakle, preti uzimanje pešaka, a top ne može biti uzet zato što kad uzme pešak, on se promoviše, dakle više ga ne može crni zaustaviti. Carsten nije ušao u taj račun i nije vukao potez top A8, već odmah A6, G6, top B7, šah, kralj H2, top C2, praktično sličnu liniju smo već videli, lovac B5, top B5, top B2, dakle vezan je lovac i na taj način on je mogućen top u uzimanju pešaka, kralj G3 i na ovom mestu potez lovac C8. Čini se da je ovo potez na koji je računao Anand, ceneći da će na ovaj način doći do eliminacije lovaca sa ploče, da će lakše braniti poziciju. Da su lovci raznobojni, obično to kažu da je lakše održati, sa istobojnim lovcima situacija je kudi kamo dinamičnije jer se mogu međusobno tući. Posle se pitanje da na ovom mestu da li je potez G5 donosio crnom kudi kamo više. Verovatno ne, jer je lovac F1 ovde jako, paradoksalno, ali jako. Dakle, ova pozicija je praktično bila beznadežna za crnog, jer se beli kralj mirno kreće po celoj tabli. Stoga, dakle, lovac C8, top B8 i na kralj G7, naravno, padaju oba lovca. Top C7, jasno je da je crni A pešak osuđen na pad, top A5, top uzima na 7, kralj F6. Eventualno, pored poteza kralj F6, moguće da je D4 bilo interesantno. Dakle, vidimo da postoje latentna mogućnost pokretanja crnog D pešaka koji komplikuje igru. Recimo na E pešak uzima na D4, naravno top D5, top B7 uzima na D4 i sada recimo na A7 opet crnog nema spasa. Ali bi to eventualno unelo nešto haosa. Kralj F6 se čini da je previše kooperativno, kako to obično kažu, i da Anand ide na ruku Carsenu. Top A8, top A3, kralj H2, H5 i A7. Želi apsolutno da veže crnog topa za svog pešaka na polju A7. Problem je slabost ovog pešaka. Da je sada ovaj pešak na polju E6, bilo bi kudi kamo lakše ovu poziciju držati. Jer ovako, ovako izolovani D pešak ne može biti odbranjen i u suštini beli kralj ga može pokupiti praktično kada god želi. U ovom trenutku se opredelio za potez top A2, želeći da osvoji nekog pešaka na drugom redu. H4 ne bi ništa bolje bilo, mirno, dakle, G4 mora uzeti jedan pasan i ova pozicija je svakako izgubljena. Jednostavno, kralj mirno prolazi i uzima pešak. U partiji je odigrano top A2, H4, kralj F5, F3 i na top A1, G3 i u ovom trenutku, dakle, u 42. potezu Anand je predao partiju, jer će kralj jednostavno mirno doći do pešaka. Ako treba, on će doći do polja B1, proterati topa i onda će krenuti da se kreće, dakle, po ploči i osvojiti pešaka. Dakle, top mora jednostavno da stoji na liniji, inače nikakvog spasa nema. Posebno treba imati u vidu da različiti trikovi mogu nastati ukoliko bi u ovoj situaciji, kao što znate, crni kralj stao, recimo, na neko polje na koje može biti izložen šahu, onda i promocija u vazduhu. Dakle, ova pozicija je apsolutno nemoguća za odbraniti, jer je crni top vezan. Crni pešak na polju D5, odnosno crni D pešak je neodbranjiv i u suštini poraz je neminovan. Trebalo bi Carsenu sigurno 30 poteza da ovo realizuje, ali Anand nije želao to da istrpi i predaje partiju u trenutku. Dakle, još jedna, da kažemo, iz reda onih mističnih pobeda Magnusa Carsena, kada je dobio svog protivnika u završnici, čak nije bila ni duga partija, svega 42 poteza, 43, ali se pokazalo
da Anand jednostavno ne može da izdrži ovaj pritisak i da ovaj efekat, Carlsen efekat, kako ga obično nazivaju, zaista ostavlja svoj danak. Sve vas srdačno pozdravljam.